Gdje si? Šta radiš, tekaš se? Ovdje mi je kuća. Zašto je Rastko? Mislim da se sinoć nije vratio kući. Prevrnuli smo sve što može se prevrnuti. Mali je jednostavno ispario. Katakombe, lavirinti. Novi Beograd je prepun hodnika, podruma, atomaca. Ko je ovo? Pa Mali Rajko. Opet se dešava. Taj blok ne postoji. Nikad nije izgrađen. Gdje mogu ga nađem? Pa ne nađeš ti Malog Rajka. Mali Rajko nađe tebe. Ja ću vratiti Rastka i ti ne možeš da me sprečiš. Svi koji su nestali, jedno ih tamo. Gde tamo? Blok 27.